Ja bacimo kocku. Da, dobar dan na novu epizodu. Uopšte nismo reranovali. Ajde bacimo. Gdje bi bilo prvo, isto, tri... Tri, mogu da... Ajde. Dva... Ajde, idem ja prvi. Prvić. Ja. Da. Tri. Četiri. Pet. Ko će prvi? Ja idem prvi. Jas. A brate, otko to? Stand by main. Da. Tipsy Benster discard infarči iz ruke. Da. Dead pogledamo ruku. I baniš imam do kraja poteza. Oh shit, čekaj. Čekaj, ej, rastavi to da mogu da vidim šta uopšte imaš. Imaš Dreaming Town. Advent, Pot of Duality, Snow, Dreaming Town. Ajde, Duality, mak bez ruke. I vratit se na kraju poteze ili čijeg poteze? Da, vratit se na kraju tvoj poteze, na kraju mog poteze. Okay, normal znači... Prince efekt, ko sendam Dragunca. Dobro, nemaš ikakvog... Da se mi virua. Dragunc... Dodam Dragunc, Dragunca groblja, da dodam... Lapis... Dragona. Cool. Lapis Dragon efekat, pošto je dodat da ga specijalno pozovem. Link 2. Nemoni. Junki Sponki Bull Anglesi. Pošto je tačno 5, diskardaš da je random. I gde idu? Ne grobno. Diskard, okej. Okay. Izaberi. Aj, prve dve. Prve dve? Da. Okej. Okay. Advent i Snow sam pogodio. Discard Dragoons, special Swap Froge iz ruke. Da. Swap Froge efekat da senda. Da. Mislim da možeš opneš ovaj potpiz ili sljedeći potpiz, kako da beš kažeš, zaboravim se. Razmišljam se šta pa sendam. Dreaming Town je otim, ne, sendam sub sa toga. I meni laguje na ekranu, why the fuck je ovo laguje, what the fuck? Ne znam, ne, laguješ samo ti. A ne, ne znam. Na mom ekranu ovo laguje, what the fuck? Evo ga, smirila se, sub sa toga. Barinica skoro nema ni special sub sa toga. Da. Ej. Es, a, ej. A, on leći, čekaj, kako ide ovo sad? No. Now I won't let you go, čekaj stani. Ja isti kad završam. Ja vis. Ništa, substitute efekat tribut sebe, da se pošao samo ne sam froga iz deka. Ajde. Možeš ti to, brak, da mi staviš jednog Todali Asoma i onda ja da se ubijem. Todali Asom. Ko? Ništa, tvoj potes. Uč. Stand by faza. Ej, sačekaj, stani. Da, vraćaj. End faze, vraćaj se to i stand by fazi tvoje i da special summonujem Safrog iz deka. Okej. We roll up. Ništa. Čekaj samo drugdak, šta mi je s kamerom? Zašto mi ovako laguje, brate, na sve? Kod mene. Mogu. Pot of Duality. Dobro. Reveal... Možeš? Da, Reveal 3. Okej. Simorg, Ash... Simorg. E sada. Normal summon. Šeji na ovo da uđe. E, efekt tog da dodam. I onda sada, pošto sad ide ovaj rezolucija ovog sanjita, da nema sumnje,
I gledaj, onda ide Chain 1, Chain 2. Što taj drugi radi, ne razumijem? Ovaj fulišem jednog simog kartu, dodam jedan simog spell ili trap u ruku. Dobro. Sad rađem simog spell i trap i drugog simoga, ono, da odredim to kako bog zna. Evo ga, simog bačem. Ideja je taj simog spell trap, majko. Bolje, znam da sam ga vratio na dno deka, ono kao. Ne, ono, bukvalno da sam ga video kako sam ga stavio. Bio je potom dualiti. Evo. Šta to radi, da ne kapiram? E sad ide ovo, sam ide dodam neku pticu. Objasni mi što ti karta radi. E, objasnit ću sam sekund izvuču. E, Field Spell kaže, pokažu ti jednu Winged Beast, peti nivo ili više. I mogu da tributujem za jedan manji kost. I ovdje posle tog revealovanja mogu da posle toga da imamo sa mnom, posle da tributujem. Ali ne mogu da aktiviram još uvek dok... Jer se rezolvo je eglom. Sada to kaže. A čekaj, MP negira aktivaciju ili negira... Ne negira ništa, ne kaže, ne dam ti, ne možeš aktiviraš efekte monstera koji se spašu samo na meni napadu. Jebio mate. Nije negacija, bukvalno je kao bolje od skill draina. Tribut 1, tribut 2. Jedan uđi. Chain 1, chain 2. Ovo vratimo ruku. Chain 3, da odmah ovoga. Ne možeš. Da ga tributujem za kost. A ne možeš aktiviraš efekat? Fuck. Zato kažem, kao nije ono da treveram, ono, bukvalno kao te kažeš ne možeš aktiviraš efekat. Jebim to. Setim jednu. Stavim field spell. Sad Windows dobije 300 za napad, samo imam, znači ima 3 soma. Dobro, ima 3 soma i ideš u to, da? Da. Ubijem ti to dolije. Dobro, znači minus 800. Koliko ima odbrojeno ovaj... Dodaj 8 efekta na groblju da vratim Water Monstera. Ok, vrati. Vraćam princa. Okej, koliko ima ovaj swap frog odbrana? 500. 500, udarim ga. On ima 600 za napad sad. Osetim još jednu, interface 2, igraš. Dobro, učin za potez, stand by me. Stand by me, okej. Pot of Avaris. Pot of Avaris. Može. Hop. Malo mi ispade. Šta ćemo da vratimo? Dvoje. I tebe. I tebe, znači ostaje mi samo swap rogue i ove žabe. Znači ti ćeš u ekstra deck, a ovo ostalo ide u deck. Na rezoluciji toga, ja ću ovo flipovati. A, ne, svi se si vraćaš. A, vučuš, okej. Pa ja sam mislio kao da si samo vratio, ne, okej. Mogu sad ja. Na rezoluciji flipujem Advent. Što radi? Targetujem Robrino. Navišem jednu pisu, jednu Flanderizu. Dodam drugu mapu ili drugu Flanderiz card, tj. Monstera. Okej. Banišem Robrino. Dodam... S3-e. I onda normalno sam nešto posla. Ne, to je druga trap što sam dobao, ovo je sam da dodam. Dobro. Jebe me to što tvoje ovo sranje mi ne da da igram. Ne trebao sam ja drugo, ne, ja nisam mogao ni to. Kako glup deck, tu je nevratno. Koji touch? Flander. A, fair. PS, nemam ništa. Na kraju main fazi se flipuje na streaming town.
to mi daje dojam od summonu. Znači uđe s 3, efekat s 3, a ovo da ogrije zato što je skorišeno. Banišujem s 3, ovo se chain, zim. Ovo se vrati u ruku, ovo se banišuje. Dobro. Sad normal summon rabina, efekat rabine da doda. Malo ptice. Pelim tukan. A ti imaš 100% OTK sljedeći potes, tako? I onda tri, ovaj, tukan uđi, efekat da vrati ovog u ruku. I onda ova dva tribite. Da uđe on. I ovo se vrati u ruku. I pa, sad je kraj potes za 5, završio sam ono kao u tom potesu što sam igrao. Jah. Sad draw phase. Standby phase, imaš nešto, ne? Ne. Ne, nemam ništa, brate, ono, realno, zato što float git na terenu. Revealing 3. Znaš što je consider, zebi. Ja sam već izgubio, tako da... 2, 3, 4, 5. Idem prvi, jer je bi ga... Ne. Standby. Shift. A ubij se, stvarno. Standby face shifter. Tvoj potez. Evo, u mainchat šaljem video. Mata. Pokažem ti ja glavno. Dobro. Daješ ptic. Ili... Ljubina se baniš. Uđe Eglan, chain 1, chain 2. Da, evo dolazim, samo završi meč. Uđiš je rabin, efekt rabin. Yeah. Evo mogu se što. De, mogu se. Tri bitu malo dva. Chain 1, chain 2. Čekaj, šta radi Eglan? Eglan se vrati u ruku. Čekaj, ne, ovaj... Pidgin šta radi? Šta radi? Efekat... Pidgin dode ovaj... Thunderous Spell Trap. Nećeš. Neće, a. On se vrati. Razmišlja se. Ništa. Pes, sebi ga. Nećeš da moraš? Ovo ću napaš, izvini, napadam te za 2017. Opa. Ništa. Stand by main. Okej. Okay. Ako imaš drugog, to će biti problem. Idemo od drugi imper. Okej. Okay. Normalno samo ne infarči. Field spell se aktivira kada normalno samo neš. Molim. A, jevo te. Ide. No, izvini, neću ovog, znaš što imamo. Chain 1, chain 2. Dobro. Doda na pik sa Eviana. Sad ćeš normalno samo na še Eviana. Normalno samo na Rubina, efekt Rubina da doda. Dodat ću Eglan za sledeći, neću Eglan, dodat ću Tukan za sledeći potes. Onda ide Tribit sa mnom. Chain 1, chain 2. Ok, GG, nema pojma. Imao sam one for one i ovo ostalo, čovječe, to je tvoj deck je kancer. Znači, kako sam počeo igru, taj deck mi uvijek bio strani.